Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo vam pokazati top 5 trika za početnike na BMX-u. Odlučili ste se da kupite BMX i sada hoćete da krenete da učite triku. Za početak, prvi trik je bunny hop. To je osnova skoro svega. Bunny hop vam je potreban za skoro svaki trik. On izgleda ovako. Ako ne znate kako se radi bunny hop, imate na našem kanalu tutorial, a stavit ćemo i link tog klipa u deskripciji ovog klipa. Drugi trik koji radimo, to je fejki. Fejki smo vam pokazivali u klipovima i ostavit ćemo vam u opisu videa taj link od tog videa. Evo sad ćemo vam pokazati kako da uradite. Onda treći trik je X-up, to izgleda ovako, dok idete, nagnete se pozadi, okrenete ovako rukama, nastavite da vozite i onda opet uradite da vratite. Sada ću vam pokazati. To je foot jump. On se radi tako što polako vozite i stanete sa prednjom nogom na točku. I kada malo stojite u vazduhu, nagnete se pozadnje. I radite fejki. Fejki će vam biti u opisu. I peti trik je bar spin, ali lakši bar spin, to je bar spin kada koristite pek. Radi se tako što moja noga je prednja leva, ja sam stavio pegove sa leve strane i onda ja stanem levom nogom na pek, a desno na pedalu. I onda se ovako nagnete i radite. To, nadam se da vam se svidio klip. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I ako želite još ovakvih klipova, napišite nam u komentare i napišite šta želite. Tako. Vidimo se u sledećem klipu. Ćao.